Ja bih želeo u ime opštine Pirot da vas pozdravim, da vas pozovem da uživate u današnjoj prezentaciji jela iz Pirotskog kraja, da se zahvalim Ministarstvu poljoprivrede i Beogradskom sajmu što je izabralo Pirot za prezentaciju današnju. Hrana i dalje velika neiskorišćena šansa ne samo Pirota nego i Srbije, ali se nadam da ovaj sajam ide u tom smeru da ljudi iskoriste tu svoju šansu da dođu do prihoda što je značajno i za nas i za ljude koji se time bave. Danas je moderna reč brend. Ako Srbija ima brendove, onda jesu to svakako pirotski brendovi kao što je pirotski kaškavalj, pirotski ćilim, pirotska peglana kovasica, pirotsko jagnje i mnogi drugi naši brendovi. Želim da vas pozovem i na dva sajma koje će biti tokom sledeće godine, koji sve više izazivaju pažnju i to mnogo više nego što su u početku ljudi očekivali. Najpre 25. januara to je sajam peglane kovasice koji ima već internacionalni karakter i verujte da mnogo, mnogo ljudi iz Bugarske dolazi u Pirot zbog toga, a nadam se da ćete iskoristiti u priliku da i vi iz Srbije to vidite. I sajam staroplaninske hrane 19. jula u selu Temska koji takođe izaziva veliku pažnju. A sada vas pozivam da probate ovo što su naše domaćice spremile i njima se mnogo zahvaljujem. Hvala.